Evo nas na Moravici, na nekih par kilometara od Arilja. Ovde pecamo kedere, pošto idemo sad na jezero Kokin Broda, pecamo smuđe na muvanje. A pecam ga ovde, zato što je Moravica sad u ovo godine dosta hladne, kederi su onako zdravi, čvrsti, žilavi, što će nam trebati kad se budemo nadmudrili sa ovim divljim šumskim jezerskim smuđem sa Kokinog Broda. Moravice do mesta gde peca ima skoro 100 km, pa moramo kedrija malo obnoviti. Mi smo sad odozdo ušli u kanjon Zlatarskog jezera, takozvani Pavlovica most. Znači, na nekih 200 metara smo Pavlovica mosta. Od ulaska u kanjon do hidrocentrale na Uvcu je zabrana opšte ulazaka čamaca bez pratnje čuvarske službe i bez posebne dozvole čuvarske službe specijalnog rezervata prirode Uvac. Kanjon je zabranjen prvenstveno zato što je to gnezdalište broglavog supa, već smo pomenuli gde su gnezda. Pored toga je, znači, ima gnezda velikog ronca, ima gnezda kormorana, ima gnezda patki gluvara, gnezda mergusa, tu se izvode mladunci, neke smo imali sreće malo što vidimo. I druga stvar zbog koje je trajna zabrana ulaska kanjona i trajna zabrana obavljanja rekreativnog ribolova jeste zato što je ovo mrestilište svih vrsta riba. Jezero je nastalo pre otprilike oko 50 godina pregrađivanjem reke Uvac kada je pravljen tadašnji sistem limsko-drinskih hidroelektrana. Kada je podignuto jezero, tu je prvobitno bilo od autohtonih vrsta riba, plotica, klen, skobalj, mrena, potočna, krkuša. Bilo je tada dosta i mladice. Međutim, evo kako su prolazile godine, kako mi malo nismo baš mnogo vodili računa o ovom jezeru, polako su te autohtone ribe neke skoro i potpuno uništene, kao što je mladica, skobalj je doveden neki baš minimum, kritični minimum, ali još, hvala Bogu, ima dovoljno plotice i klena. Od pre nekih 30 godina ovde je poribljena jezerska zlatovčica, kalohtona vrsta, a od pre nekih 15 godina, možda nisam baš siguran, ubačen je i šaran, ušarana i babuška, a posebno s tog jezera je dao smuđ koji je ovde ubačen pre nekih 7-8 godina, ne znam nija tačno kada, tako da je ovo jezero sad dobilo neku novu notu, eto, ružna je reč, alohtone vrsta riba, ali eto, te neke nove ribe koje su oplemenile ovo jezero dale su neku posebnu notu, neki poseban izazov za ribolovce, a evo, ja najviše ovde sad lovim baš smuđa.
I pronašli ga. Pronašli ga. Jaj. Ej, jaj. Klasičnom metodom koju sam i ja, koju su mi pokazali drugi, to je lov na takozvano muvanje, kada se ovako keder prošnjira na jednu veliku udicu, stavi se olovna glava, ovako na jedan predvez fluorokarbona koji je nekih 60-70 cm, a iznog toga je hipron konac debljine, šta ja znam, jedno 0,14, štap osetljiv, mašinica, ovako da kažem, samo da je bitno da bude sigurna. A posebnosti lova smuđa kod ovog jezera, ne znam kako to da kažem, ali on ovde nekako se osjeća kao da je on ovde vladar. Znači, on, niko njega ovde ne uznemirava, on je potpuno ovde siguran u sebe i tako da šta god mu kroz ovu bistru vodu prođe, pored njega on polako dobro to odmeri i ako mu nešto tu sumnjivo, on baš i neće da se zaleti. Tako da, nije ga baš lako uloviti, pogotovo u ovo doba godine, sada je sredina oktobra, a izuzetno je visok vodostaj. Ja ga sad jurim u nekoj dubini između 10 i 20 metara, to je opet dosta duboko. Ipak, kao što vidite, samo jezero je nekog kanjonskog oblika, znači dosta su strme obale, odmah tu nedaleko od obale je prevelika dubina. Videli ste u samom obalu izuzetno bistra voda. Znači, nema šta da razmišljamo da li on tu kad se vidi da ga nema, ipak je on vam u dubljoj vodi, ali sama činjenica da je ovaj jeseni vodostaj izuzetno visok zbog ove same kišne godine, otežava lovu, da li zbog toga što su potopljene sve te silne livade i voda, pa tu on nalazi, sva riba nalazi tu dosta hrane, uglavnom smuđ je baš onako da, neaktivan, ali veoma oprezan i teško ga uloviti. Znači, taj sistem na koji lovim, sistem muvanja, znači nisam tu ja ništa ni izmislio, ja sam to čuo da drugi rade, pa jednostavno pokušam i ja tako. Znači odmaknem se od obale da mi čamac bude na nekih 10 metara dubine i zabacim u mnogo veću dubinu, u nekih 25 do 30 metara i polako vodim kedera po dnu, preskačem, skakućem po tip kamenčića po stenama, trudim se da ne zakačim. Udarac, prvi kontakt smuđa sa ribicom veoma je nežan i zbog toga koristim izuzetno mekan štap. Lagan, jel imam nekako osjećaj, početku sam pecao na tvrde štapove, ali tvrd štap smuđi odmah osjeti neki otpor i pusti. Ovako kad je mekan štap, taman tad smuđi kad pipne kedera, mekan štap mu tu malko ga pomiluje, ja otprilike da vidim šta je, moram da probam, pomerim malo štap i onda vidim po vrhu da je on, malo ga isprovociram da mi zagrize, eto, i prevarim po nekako. Pa nije veliki. Pa nije veliki. Mali je. Njega ćemo da pustimo da poraste. Ja inače kad izlazim ovde na vodu da lovim smuđa, ja otprilike lovim onoliko koliko mi je potrebno da pojedem. Ako imam društvo jednog, dva drugara, znači dva smuđa nam je sasvim dovoljno, nikada ne uzmem ni preko tri, ali pogotovo to što je problem zimi, kada se on uhvati na toj dubini od 30 metara i kada se izvlači ka površini, dolazi do velike razlike u pritisku i tada i da hoćemo smuđa ne možda da vratimo, jel? Ipak kad ga izvučemo, bez obzira koliko polako iz te velike dubine, zbog te razlike promene u pritisku njemu malte ne ispadnu u oči, ispadne mu želudac na usta, tako da savjetujem sve i druge kolege ribolovce koji su veoma sportski da
kada ulove dovoljnu količinu jednog, dva, tri smuđa, da više, da ga više ne love, jer ako ga ulove više ne mogu da ga vrate. Ipak je šteta ovako jednu plemenitu ribu uništavati. Evo ovde pecamo nekoj dubini od 25 metara. Koristimo manje glave, sad trenutno oko 10 grama, pošto ne smemo baš neke preteške olovne glave koristimo, jer to je bilo potpuno neprirodno propadanje ponašanje mamca. Najveći ovde problem i danguba je nikako iscekati da taj keder propadne u tu dubinu od 25 metara. Tako da najduži deo u ribolov oduzme ovo propadanje kedera. Ali dobro, ovde je, ja mislim, čak vreme i stalo, pa nigde i ne žurimo u krajnjem slučaju, a i nije nam cilj da mi tu nešto nahvatamo se smuđava, bar da prevarimo jednog. Znači, dogod ovako struna, zbog toga se koristi ovako svetla struna koja je uočljiva, ja je gledam dok ona se kreće po vodi, dogod je vuče olovna glava, znači da keder propada, eto dotad mi to pratimo, čim propadne preklopimo i onda polako pretražimo dno. Da. Može već. Pa s obzirom da je on poribio ovde pre nekih 7-8 godina, nema izuzetno krupnih primjeraka. Ja sam čuo da su neki momci iz Beograda ove godine dole blizu brane ulovili primjerak od 6 kg. Uglavnom, lovni su od kilogram do nekih 2,5 kg. Znači neki 2 kg možda je neki najčešći lovni smuđ. Mada dosta ima i sitnog ispod mere koga naravno svi mi vraća. Tigrasti smut. Smuć sa Zlatarskog jezera. Malo nas je zezo, ali... Nekada... Ja sam bio isključivi plovkaroš. Pecao sam ceo život na plovak. I to velike reke, i plovak, mašinica, i udri, što dalje i što više, i samo zabacuj. Kada su pominjali šaranđija, rekao, uvao su ovi neki zaluđenici ili penzineri, gledaj ceo dan, pored onih štapova, spavaju, čekaju da li će im uzeti šaran. Međutim, kada sam počeo se bavim šaranskim ribolovom prošle godine, izuzetno sam video da je to jedan veliki izazov da ti ipak iz vode hvataš jednu ogromnu ribu, lisicu, pogotovo u ovom jezeru koje je planinsko, bistro, čisto i gde su se šarani tako dobro prilagodili, adaptirali i da ne kažem podivljali, da ga nimalo nije lako uloviti. Evo, ko smo vidjeli, meni je kamp na jednoj strani jezera, a šarana lovim na drugoj strani, baš zbog toga da ga ne bi uznemiravao, voda je izuzetno bistra, postavim štapove, eto, razlačim, precizno hranim otprilike prema nekim mojim razmišljanjima kuda bi on trebao da prođe. Evo, sada je sredina oktobra, ja ovde šarana hranim od marta meseca, pecam ga od juna,
Sad ja već ne znam nija koliko je to mjeseci, ali da se pohvalim, uhvatio sam 3 šarana, to je za ovu godinu sasvim i dovoljno. Jedan ima 8 kila, jedan 8,5, jedan 9 kila i 100. Evo, ako Bog da tamo da negdje sredine novembra, dupet sam još jednog, to bi po meni bilo super. Neko će reći 5 mjeseci za 5 riba da nije možda malo previše, ja bih rekao da je to taman. Video sam da ti sve šaranđije što sam ja smatrao da su neki posebni, da su čudaci, da su penzioneri, da nisu, da su oni potpuno u pravu. Ipak je veliki izazov nadmuditi se sa tako jednom ribom koja važi za izuzetno opreznu, plašljivu, a pogotovo u ovom jezeru koje je bistro i tiho, evo ovdje nema nikakav zvuk. Evo moj drug Gojko Miličević, zvani Ološ, evo tu je 4 mjeseca, on je uhvatio 2 šarana, vodim ga sa 3-2, a on je pravi šaranđi, ja sam ipak plovkaraš. Zajedno ćemo ostati tu do kraja novembra, pa da vidim, ali ćemo se vratiti, mislim ja ću ostati tu, a on će doći sljedeće. Kamera govori sve. Ovaj raj, ovaj pogled, nema gužve, prečista voda, nema đubreta kao po ostalim našim vodama. Ko misli da će da se serijski napeca ili da ne znam neku veliku količinu ribe, vrlo, vrlo teško. Vrlo teško. Treba biti uporan, treba se seliti, treba sve ostalo. Teško je i nahraniti ovdje ribu, ali velike su oscilacije vode. Po 10-15 metara visinski mogu da oscilira jezero. I više čak, u nekim ekstremnim uslovima. Premeštao sam kamp jedno 4-5 puta, pošto je voda oscilirala, išla gore-dole, tako da par puta mi je i ušla voda u šator i bilo je svega stvarno ove godine. Sve što ribolov čini interesantnim. Nove godine su bile velike kiše i maltene svakodnevno, tako da bilo je malo teže pecati šarana zbog mutne vode, oni ne voli baš mutnu vodu. Ali, to je što je. Ima za zanimaciju klena, ima potice, ima babuške, tako da imaš čime da se ubije vremena. Pa dronjak, njega smo zatekli, neko od lovaca ga je ostavio. Inače, bosanski barak, lovački pas. Njega smo zatekli, odomaćio se, tako da je uvek kod nekoga u kampu od nas sa strane. Pa ćemo gledati negdje da ga udomimo na zimu, pokušat ćemo sve negdje da ga smestimo, jer je ekstra inteligentan i dobar pas. A i čudo, preplivava jezero, odlazi do Nove Varoši, vraća se, ispraća nas. Tako da je on tu prisutan stalno, kod svih u kampu. Ima 3-4 kampa na jezeru i sve obilazi. Kao što sam ja na prvi pogled zavoleo ovo jezero i zaljubio se u njega, tako je i ova moja Hana, moja mezimica. Tako da svo vrijeme trudim se kad sam i ja ovdje da i ona bude sa mnom, kao što smo vidjeli, baš ona uživa tu. I mislim da voli jezero čak više nego ja. Pa ima i prijatelja. Da, dobila je novog prijatelja, njega smo već upoznali. To je naš dronjak, bosanski barak, jedan pametan, inteligentan pas. Nažalost, trenutno nema gospodara, ali ako se neko javi, možda ko bude gledao emisiju, bilo bi lepo da gudo. Teško da bi opstao sam ovdje. Bez nas koji ovdje kampujemo, a mi nećemo još dugo, jer ovdje su ekstremne zime, teško se trpi. Tako da ćemo, ne znam kako će staći ako ga ne udobimo. Nažalost, neki od nazovi lovaca ga je ostavio.
ovde ova stena što je na sredini jezera, što je na njemu postavljen krst. Tu je nekada bilo u njenoj podnoži bila crkva Svetog Jovana i to njihovo seosko groblje. Kada je jezero potopljeno, izmestili su crkvu gore gde parkiramo kola, a i groblje su takođe izmestili gore u brdu.